se predstavi. Ide promaši. Čekaj. Nediću ti ne mašaš. Čekaj, moramo školski, sa prelomljenom puškom. Hop! Eno je! Bravo! Bravo, majstore! Bravo! Dubl, to je to! Aport mala! Daj, mala! Bravo! Zovi je ceo! Mala! Bravo, daj! Bravo, daj! Bravo, ovo je bilo dobro. Bravo, mala! Bravo da prođemo u zdravu pomoć. Bravo, Bane, svaka čast.